U Pirotu je počeo projekat primarne separacije otpada vredan oko 1 milion evra. Finansira ga vlada Švajcarske uz pomoć lokalne samouprave Pirota i javnog preduzeća Komunalac. Do sada je građanima podeljeno oko 5.500 kanti za odlaganje plastike, papira i metala. Već smo nekoliko puta vršili pražnjenje tih kanti, pre svega u naselju Tanasko-Rajić koje je krenulo prvo. Pa da kažem da su za sad rezultati onako očekivani, kao i za svaki početak, rekao bi da su skromni. Mi očekujemo dosta više te i plastike i papira, ajde, metala nešto manje, ali svakako mnogo više plastike i papira, 6,3 tone smo imali u tom mesecu, što je, kažem, skromno. Očekujemo da to bude na nivou bar nekih 40-50 tona, doduše manje broj kanti bi u tom trenutku. Pored postojećih, postavljeno je 65 plavih kontejnera oko stambenih zajednica u gradu. Tolić najavljuje da će za 15 dana biti postavljeni i žuti kontejneri za odlaganje staklene ambalaže. Ekipe Komunalca uređuju zelene površine u gradu, a posebna pažnja usmerena je na uređenje prostora oko otvorenog bazena, gde je zasejana trava i postavljeni buseni. A uskoro će biti zasađeni i drvoredi na ovoj, ali i na drugim površinama u gradu. Dakle, svuda u gradu, pa i na bazenu gde će biti najviše, tu će biti možda i nekih 150, u jednom trenutku smo mislili da će biti i 200, ali bit će ih svakako dosta. Želimo da taj deo ispred bazena, tu gde su one trim staze i šta će već sve tu biti, da to bude jedna zelena oaza, da tu ima dosta hladovine, da ljudi mogu da sede, da trče, šetaju i šta je li tamo sve zamišljeno. Tako da, eto, za nekih 15 dana, 950 sadnica, ogroman broj, dakle, stvarno ogroman broj. Tolić u sklopu redovnih aktivnosti Komunalca najavljuje postavljanje javne rasvete i obeležavanje saobraćajne signalizacije, kao i uređenje i održavanje grobalja.